Mnogo činio se ima. Prvo, recimo, mora da jako, jako zavisi da, recimo, nema tu hemikalija. To je najbitnije. Naša je životna sredina očuvana, zdrava životna sredina, voda je jako kvalitetna i zdrava. Prvo, voda. Drugo, seno. Tu nema đubriva, nego samo organska. Ono đubrivo ja bacam u livade i to je organska proizvodnja, 100%. Drugo, zavisi od kvaliteta krava. Ako krava, ja sam neke godine imao one crno-bele, one nisu mogli da proizvedu ovakav sir, jer imali manji procenat masnoće u mleku. Znači, isključivo krava mora da ima masnoće dosta u mleku da bi se proizveo ovakvi sir. Drugo, higijena da ne pričamo. Tu je jako, jako bitna higijena. Od, recimo, samo tog sirenja do sušenja, jer recimo to dugo traje to sušenje i tu mora da je kako odrađeno sve kako treba u smislu higijeni to. Tako da je jako, jako teško ovo dobro uraditi kvalitetno. Kad pričam sa nekim koji kupuje, njima svima koji kupuju je skupo. I kad oni kažu da je skupo, ja realno, kad bi, recimo, ja, sad ova naša porodica, živjela u Nemačkoj, ovaj bi sir bio, ja garantujem, 40 evra. Jer on zadovoljava kvalitet. Ali kod nas je kupovna moć mala, pa nam je sve skupo. Inače, ovaj sir spada u vrhunske sireve i tu on mora da ima cenu vrhunsku. A i sami troškovi proizvodnje su toliki da ekonomski se ne isplati da bude cena manja od toga.